Da li je promjena načina pristupanja Europskoj uniji dobra ili loša vest za Srbiju? Koliko su ozbiljne pretnje o eventualnim sankcijama zbog ćorsoka kao dijalogu Beograda i Prištine, a kolika je šteta zbog toga što se Beograd uporno ne usklađuje sa spoljnom politikom Evropske unije prema Moskvi? Ovo su samo neka od pitanja za Natašu Dragojlović, ekspertkinju za evropske integracije i gošću Fonetovog serijala Kvaka 23. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje vas našla i dobar dan i vama i vašim gledalcima. Evo, Nataša, pre nego što počnemo razgovor, pogledat ćemo prvo uvodni prilog naše urednice Tamara Skroza, u kojem o ovim temama govore Nataša Vučković iz Centra za demokratiju i Naim Leo Beširi iz Instituta za evropske poslove. Posle višegodišnjih najava o novom načinu organizacije rada i odlučivanja unutar Evropske unije, 12 nemačkih i francuskih eksperata izradilo je dokument kojim se definiše budućnost proširenja unije i prijema novih članica. Tako će, recimo, za neke odluke biti potrebna samo većina glasova umjesto do sadašnjeg konsenzusa. Pokazalo se na primjeru proširenja da zemlje članice mogu koristiti svoje pravo veta da blokiraju proces zbog nekih partikularnih ili bilateralnih odnosa i to je nešto što Evropska unija u ovom trenutku želi da stavi sa strane. Drugim rečima, to što vi šurujete sa Orbanom ne znači da Orban može sutra blokirati nekakve sankcije Srbiji. Recimo, eksperti predlažu da se prilikom odluke o pristupanju, odnosno prilikom planiranja, proširenja i pristupanja, zemlje grupišu u neke grupe, da tako kažemo, i da kao regata, to je princip regate, kako se to zove, da uđu zajedno istovremeno. Oni koji su najviše napredovali, oni koji žele da se dalje integrišu, da će to biti jedan uzak krug zemalja članica. U drugom krugu će biti opet zemlje članice koje neće biti pritiskane da ako ne mogu iz različitih razloga da se reformišu, naprede ili prosvetle, da ostanu u tom nekom drugom krugu, a treći krug je očigledno, bar kako je trenutno plan izgleda, rezervisan za one koje su možda nedorasle političke veličine, koje možda nikada neće biti spremne ni ekonomski, a boga mi ni društveno da postanu deo evropske porodice i one će biti strpani u taj možda treći krug koji nazivaju politička unija. Ono što je vrlo važno za samo pitanje proširenja je da se stavlja ta godina 2030. ipak kao godina do koje Evropska unija mora biti spremna za proširenje. Dakle, mora pripremiti svoje institucije za proširenje. I to je na neki način neka vrsta nove posvećenosti tom procesu, čini mi se, nešto kao Solunska deklaracija, dakle, ne samo imate perspektivu, nego mi se spremamo za vas do 2030. To će biti potvrda ne samo za Srbiju, već i ostale raspade delove Jugoslavije koje su nesposobne da se decenijama reformišu i postanu ozbiljne zemlje koje mogu svojim građanima da omoguće nekakvo blagostanje, mir, povezano, sve one slobode koje građani Evropske unije gotovo 70 godina uživaju. Tako da traje treći krug, kako trenutno stoje stvari, bit će rezervisan za nas i sve ove nesposobne oko nas koji neće uspeti da u nekom doglednom periodu postanu punopravne članice. U međuvremenu stigle su nove pretnje sankcijama zbog neuspeha dijaloga Prištine i Beograda, ali i opomene zbog neusaglašenosti sa evropskom spoljnom politikom. Meni se čini da smo mi skloni da pretnje i upozorenja ne shvatamo ozbiljno. Mislim da ih nismo shvatali ozbiljno ni 90-ih i iz toga ništa mnogo nismo naučili izglede. Svake sankcije će za Srbiju biti katastrofalne. Drugim rečima, sankcije od ekonomskih, zamrzavanje pre svega pomoći koje Srbija u ovom trenutku prima, to je preko 200 miliona godišnje za upravo infrastrukturne projekte koji predsednik Vučić neretko seče vrpcu. Zatim potencijalno uvođenje viza i to će biti znatno lakše od kraja ove godine, imajući u vidu da će vrlo brzo građani Srbije morati da apliciraju za putnu autorizaciju pre nego što uđu u Evropsku uniju. Iako je putna autorizacija nešto što se priprema već godinama, u delu javnosti to je protumačeno kao još jedan korak dalje od Evropske unije. U Centru za demokratiju smo prijavljeni, pretplaćeni na neke servise u kojima nas obaveštavaju o postojećim programima za nevladine organizacije, za lokalnu administraciju itd.
To su uglavnom neki međunarodni ili regionalni pozivi da se podnesu projekti. Vidim da sve češće u listi zemalja koje su koje mogu biti izabrane, iz kojih organizacija mogu biti izabrane za projekte, nema Srbije. To nije bilo tako pre godinu dana. Kada se Nemačka ambasada gradila u Srbiji, u Kneza Miloša, dakle, srušena je stara ambasada, napravljena je nova ambasada koja zapravo gotovo da nema konzularno odeljenje. Nemačka ambasada u ovom trenutku konzularno odeljenje ima u kanadskoj ambasadi. Zašto? Zato što 2006. godine, kada je napravljen plan za izgradnju te ambasade, očigledno je Nemačka procenila da će Srbija do 2015. eventualno 2017. biti članica Europske unije, te da za konzularnim odeljenjem neće biti potrebe. Ali mislim da mi treba da naučimo iz toga što smo prošli, da u istorijskom smislu šanse su kratkotrajne za male zemlje. One kratko traju, kao neke zvezdice, pojavljam se neki mlečni put koji u tom času treba da iskoristimo, kad su nam zvezde naklonjene. Mi to nismo razumeli. To govori o tome da je Srbija u ovom trenutku mogla da bude punopravna članica, da je sprovela reforme u rekordnom roku koje je mogla da sprovede. Kada držite apsolutnu kontrolu sve vlasti, dakle, od sudske, zakonodavne i izvršne, nemate nikakav izgovor zašto niste sproveli za 11 godina reforme, osim ukoliko ne želite. I građani Srbije treba da znaju da predsednik Vučić i njegova većina ne žele uređenu Srbiju, članicu Europske unije, jer bi na taj način samo zavrnuli sebi ruku, onu ruku koja krade svakog dana. Sad, pošto smo čuli i videli ovaj prilog, evo, krenuo bi negde od ovog pitanja. Nedavno je Charles Michel, kao predsednik Saveta Evropske unije, poručio kako bi Unija do 2030. trebalo da bude spremna za nove članice, a onda smo pre par dana dobili jedan ekspertski dokument iz Nemačke i Francuske na 60 strana, koje ponavlja taj isti rok, ali i pominje promene u načinu prijema zemalja članica u Evropsku uniju. Šta to praktično znači prema vašim saznanjima? Ovo nije ništa novo. Dakle, u prethodne dve godine tekao je proces konsultacija i razgovora na temu budućnosti Evrope. Dakle, građani su bili uključeni u te debate kako vide Evropsku uniju. Izašao je i neki papir o tome i na bazi toga se sada pristupa, naravno, promeni institucionalnog mehanizma, načina odlučivanja i sve to naravno ima veze sa ratom u Ukrajini, koji je zapravo bio uzrok tome da se svi ovi procesi o kojima mi slušamo više od 10 godina i koji se u nekoj formi zapravo i odvijaju, ovaj rat u Ukrajini je sve to ubrzao. To sam hteo da vas pitam. Pre dve godina Evropa nije bila ovako kao što je danas. I Evropska unija nije bila ovako kao što je danas. Do pre dve godine se govorilo o zamoru od proširenja. Sada se priča o ipak ponovo nekim rokovima za proširenje i promeni načina odlučivanja. Da li je to sad taj istorijski kontekst u kojem se potencijalno za zemlje kandidata, a sad pre svega mislim na Srbiju, otvara taj neki prostor pod pretpostavkom da zaista želi u Evropsku uniju, da taj proces može da brza, jer kompozicija neće još dugo stajati u stanici, voće da ode. Pa evo da vam najdirektnije upravo na to ključno pitanje odgovorim. Ukoliko Srbija to ne bude uradila, ona će ostati potpuno izolovana. Potpuno izolovana. Jer će sve druge države to uraditi. Kada je trebalo da uđu zemlje istočne i centralne Evrope nakon pada Berlinskog zida, one su sve od reda rekle da žele u Evropsku uniju i nisu pitale šta treba, samo da im se više nikad ne ponovi komunizam i samo da se što više i što pre udalje od Rusije i njenog uticaja. Dakle, ako je Srbija jedina u čitavoj Evropi koja to nije ukapirala ni tada kada je pao Berlinski zid na kraju 20. veka, a onda se tako bolnim iskustvom nakon tri decenije ponovo ne kapira o čemu se ovde radi i kuda svet ide, nego se grčevito drži za taj jedan potpuno iracionalni razlog nekakvih veza sa Rusijom,
u to vreme Miloševića, to je bio ideološki razlog, jedna potpuno ideološka zaslepljenost komunizmom, jer Milošević nije bio nacionalista, on je bio komunista. On je samo promenio ploču u nekom momentu kad mu je to trebalo da ostane na vlasti, kad se suočio s neminovnošću višestranačkih izbora, što je komunisti poput njega bilo potpuno strano i nepoznato. Dakle, on je tada to krenuo da propagira nacionalističke ideje i strategije, svi znamo kako se to završilo. Ovog puta to isto može biti jedna vrsta ideološke zaslepljenosti u vladajućim strukturama koje taj animozitet prema Zapadu, koji se u ovoj zemlji u kontinuitetu od 45. neguje i na tome se vaspitavaju generacije i generacije od trulog Zapada, nacionalnih izdajnika, stranih plaćenika i tako dalje. Po tom narativu mi vidimo da tu postoji jedan kontinuitet u toj ideološkoj zaslepljenosti, koja je naravno i ima veze i sa određenim interesima struktura koje ovom zemljom vladaju i koje očigledno ne žele da te veze sa Ruskom federacijom raskinu ni po koju cenu. Dakle, to je glavna prepreka i glavna diferencija specifika Srbije u odnosu na sve druge države koje su aspiranti za buduće članstvo. Ne računam Tursku, ona ima posebno svoje specifičnosti koje nisu imanentne ni jednoj od ovih drugih država kandidata za članstvo. Ali kad je reč o Srbiji, dakle, to je ta jedna iracionalna vezanost za Rusku federaciju praćena nekim konkretnim interesima određenih vladajućih struktura. To je prva prepreka. Druga prepreka koja Srbiju čini drugačijom je naravno Kosovo. Takav problem nema ni jedna država kandidat. Makedonija je imala taj problem, pa je danas Severna Makedonija i mislila je da je time rešila sve, a nije, zato što postoje i drugi uslovi za članstvo u Evropskoj uniji, ali te dve stvari, odnos prema Rusiji i Kosovo, čine Srbiju posebnom. To se vidi u istraživanjima javnog mnjenja, gde je podrška budućem članstvu u Evropskoj uniji ili sentiment građana prema Evropskoj uniji znatno niži ili negativniji nego kad je reč o drugim državama u regionu. Međutim, uprkos tome, mi kad čitamo izveštaje Evropske komisije, jasno vidimo da su problemi u svim državama potpuno isti. Dobro, ali da li te dve specifičnosti sprečavaju vlasti u Srbiji da sprovode reforme u nekim drugim oblastima? Pomenuću ta famozna poglavlja 23 i 24, dakle, vladavina prava, ljudska prava, sloboda medija, organizovani kriminal, sistemska korupcija. Dakle, da li su sad ove dve teme, pogotovo Kosovo, izgovor za nepreduzimanje promena u nekim drugim oblastima? Uvek, da. To je izgovor. Ali isto tako bismo mogli reći za države u regionu. Za njih je uvek Srbija izgovor. Razumete? Milu Đukanoviću je 30 godina Srbija izgovor za nesprovođenje reformi u poglavljima 23 i 24, pa sam ja imala običaj da kažem da sudbina ovog regiona zavisi od načina na koji će Crna Gora da zatvori poglavlja 23 i 24. Jer da je Milo Đukanović ostao na vlasti i da mu se gledalo kroz prste kao što mu se gledalo, a mi danas vidimo za šta je sve taj čovek osumnjičen ili postoje dokazi da je gradio jednu državu u kojoj vlada sve osim prava. Dakle, tako bi mogli da se ponašaju svi drugi lideri u regionu i to bi bio jako loš primer. Znači, međutim, mi sada ne možemo da je ostavimo po strani, a sad ću da vam... Ne, izvinite, ali ne možemo da je ostavimo po strani, sad ću da vam kažem zašto. Zato što je Crna Gora lider ili vodeća država koja ima trenutno najveće šanse da prva, a možda i jedina,
u sledećem krugu proširenja bude primljena. Zbog toga je Crna Gora mnogo važna. Ona je mala, sa nešto više od pola miliona stanovnika, već je članica NATO-a, ima izlaz na more. I na svu sreću, u njoj je vlast promenjena. Sada mi vidimo koje su to teškoće. Ona je zapravo, i to što se u Crnoj Gori sada dešava, to je ogled u kom mi svi treba da vidimo da li je moguće posle takvog jednog režima koji je stvorio endemsku korupciju, gde postoji organizovani kriminal, dakle međunarodne organizovane kriminalne grupe koje potiču iz Crne Gore. Dakle, ukoliko Crna Gora bude imala rezultate, to će biti optimističan znak za sve druge države. Jer kad pogledate, opet kažem, izveštaj Evropske komisije, bez obzira na to da li ste uveli sankcije Rusiji ili niste, imate li Kosovo ili nemate, problemi upravo u tim poglavljima koje vi apostrofirate s pravom, jer su zapravo najvažnija, to su potpuno isti problemi u Albaniji, u Crnoj Gori, u Severnoj Makedoniji nešto manje i u Srbiji. Isti problemi i ista politička nespremnost da se odlučno krene u reforme. Gde su uzroci te političke nespremnosti kad je Srbija u pitanju? Kad je Srbija u pitanju, to je taj odnos prema Rusiji i tom jednom sistemu koji je tamo uspostavljen. Ja mislim na reforme. Dakle, taj mentalni sklop koji ne poznaje demokratiju je najveći problem u Srbiji. To su ukapirali Slovenci, to su ukapirali Hrvati, to su ukapirale sve istočnoevropske države. I prvo što su uradile, one su oslobodile medije, sprovele višestranačke izbore i uspostavile kakvu takvu demokratiju koja je danas u nekim državama uspešna, u nekima poput Mađarske je manje uspešna, ali su ukapirale značaj demokratije. U onoj komunističkoj Jugoslaviji čak su shvatali značaj slobodnog tržišta, slobodne međunarodne trgovine. Dakle, ta država je pokazivala nekakve znake različitosti od tog istočnog bloka, kada je reč o ekonomiji i o spoljnoj trgovini. Kada je reč o demokratiji, o tome govora nije bilo. Mirjana Marković je govorila da nisu oni 45. osvojili krvlju slobodu da bi je danas dali tamo nekim. Znate što, danas smo u 2023. I trpimo posledice, vidite, kada vi ne možete samo u Srbiji da dovedete u pitanje komunizam kao diktatorski totalitarni režim i kada vidite posledice i simptome potpuno iste kao tada, državna preduzeća, javna preduzeća, sistem partijskog zapošljavanja, zabrana slobode govora, slobode mišljenja, progon političkih protivnika. Pa čega je to posledica? Samo u Srbiji nema odstupanja od toga. Za mene, a dosta sam proučavala šta to nije u redu sa ovom zemljom i kako to da samo mi ne možemo to da uradimo, a pokazujemo rezultate u mnogim oblastima bolje nego neke članice Evropske unije. U nauci, u inovacijama, u istraživanjima, u poljoprivredi čak. Najgori smo u zaštiti životne sredine, naravno, i to je isto posledica komunizma. Znate, ta jedna nebriga, ta jedna zapuštenost, ta gradnja fabrika u centru grada. A komunizam je takav sistem u kom je sve važnije od zdravlja i dobrobiti pojedinca. On u totalitarnim režimima ne postoji. A zar vam se ne čini da reforme nema na stranu sad ova ideološka dimenzija o kojoj govorite? Zar vam se ne čini da reforme u ovim oblastima nema jer one neminovno razvlašuju ljude na vlasti? Tako je. I ugrožavaju njihove pozicije. Tako je, kao u komunizmu. Razumete? Dakle, jednopartijski sistem je ovde normalan većini ljudi. Vi kad pogledate ko čini većinu stanovništva u Srbiji, starosnu strukturu,
To su ljudi iznad 40 godina. Jel' tako? To je polovina stanovništva u Srbiji. Gde su oni školovani? U koje vreme? U kom sistemu? Koje su vesti oni gledali? Koliko su kanale imali? Koliko su predsednika imali? Više su promenili država nego predsednika. Jel' tako? Prema tome, otkud politička kultura ovde? Smenjivosti vlasti. To je ovde prikazano 5. oktobar kao jedan incident koji više ne sme se ponovi. Jel' tako? Ja mislim da se vi slažete da se to danas tako prikazuje. Da je to bio incident koji ne sme više nikada da se ponovi. I vi sada kad pitate ljude kad im je najbolje u životu bilo, oni kažu vreme Tita. Zašto to kažu? Zato što je bilo medijskih sloboda, višepartizma, demokratije, smenjivosti vlasti. Ne kažu zato, nego kažu zato što su ekonomski razlozi prevagnuli nad razlozima demokratije. Da li mi i danas imamo to? Imamo. Šta kaže naš predsednik? Da je Srbija ekonomski tigar. Da ljudi žive bolje. Kad ih pitate li žive bolje, kažu žive bolje. Kad ih pitate da li biste ovo žrtvovali za slobodu govora, slobodu medija, oni kažu ne, naravno. Kome je to bitno? I kad su naučeni da im bude bitno? Sad stasavaju neke nove generacije koje su bolje edukovane, koje putuju, koje odlaze u inostranstvo radi razmene znanja. Oni će možda postaviti to pitanje, ali evo istraživanja pokazuju da su i oni apolitični i da im se sviđa čvrsta ruka. Šta to znači? Za ovoga što vi govorite se namenom nameće pitanje da li je promena u Srbiji uopšte moguće? To pitanje je postavljano i u mnogim evropskim prestonicama. I onda se pojavio taj pojam stabilokratije. Dakle, za vreme vladavine kancelarke Merkel. I ona je ovako rekla, poučeni naravno iskustvom sa Milom Đukanovićem, on je bio taj preteča stabilokratije. Dakle, ukoliko neko obezbeđuje da se osnovne stvari koje su bitne politički ili ekonomski, Evropskoj uniji pa i Sjedinjenim američkim državama, nesmetano sprovode. Manje je važno da li je taj lider demokrata ili nije, da li je ta zemlja korumpirana ili nije. I ja kao politikolog za međunarodne odnose znam da real političari tako razmišljaju. Mi možemo teorijski da zagovaramo razne koncepte, liberalni institucionalizam i tako dalje. Oni koji donose odluke vode se isključivo principima real politike i to je u politici sasvim normalno. Dakle, stabilokratija je nastala i sprovođena ovde poslednjih 10 godina, ne samo u Srbiji, nego na čitavom Zapadnom Balkanu, upravo zato što je neko zaključio pažljivom analizom da demokratija nije moguća. I pošto nije bilo vremena da se čeka, to su dugotrajni procesi, dok vi sad raskodirate one što bi rekao Svetislav Basara kojima je komunizam spržio matičnu ploču, dok vi to raskodirate, dok dođu nove generacije, dok vi promenite obrazovni sistem koji je nešto drugo, a ne samo reprodukcija gradiva, i to politički, naravno, kontrolisanog, to traži vreme. Tog vremena nije bilo. Jer ga ima sada? Sada ga takođe nema. Nema vremena, ali nema ga ni za Evropsku uniju. Do sada je izgledalo da ona ima neki plan i da su joj namere da se ponovo proširuje časne i ozbiljne. Međutim, mi čujemo Natali Toči sa Italijanskog instituta za međunarodne odnose, koja je inače bila u kabinetu Federike Mogherini i jedan je od pisaca Evropske strategije bezbednosti, odnosno autora. Dakle, ta žena je pre neki dan izjavila kada je videla ovaj plan, pa sad ispada da do sada Evropska unija nije bila ozbiljna kada je od samita do samita sa Zapadnim Balkanom govorila to će
sigurno biti krajnja destinacija svih država Zapadnog Balkana i Evropska unija neće biti kompletna dok sve države Zapadnog Balkana ne budu njene članice. Dakle, sada sa ovim procesom koji se pokreće, Evropska unija naravno u minut do 12 pokreće sopstvenu reformu da bi se pripremila za prijem novih članica. Ona to radi nerado i postojeće države članice će morati da se odreknu i dela fondova i dela moći na uštrb, jel? Dakle, odnosno u korist ovih novih koje dolaze. Najspornije od svih pitanja je pitanje Ukrajine. Ja sam o tome pisala pre dve godine recimo, šta biva sada sa istočnim partnerstvom kada počinje rat u Ukrajini i evo sada vidimo. To su države kandidati za članstvo takođe. Ogroman je pritisak da se Ukrajini daju nerealna obećanja o budućem članstvu, ali to je već priča za sebe. U poređenju sa prijemom Ukrajine, sada prijem Zapadnog Balkana izgleda kao... To su lake note. Zato što imamo još 3 minuta formalno. Dakle, vratit ću se samo na jedno pitanje, odnosno jednu formulaciju koju ste pomenuli malo pre, elaborirajući stabilokratiju. Kako su zapadni partneri u jednom trenutku zaključili da demokratija ovde nije moguća. A onda su autoritarni lideri u regionu mogli da otvore šampanjac. Da, ali, pa to je rekao i Edi Rama, ali ne povodom toga. On je drugačije pitao. Ali kako onda, šta onda očekujete, kako građani da gledaju na tu Evropsku uniju i šta, kakvu perspektivu i nadu mogu da očekuju ako im se otvoreno kaže u vašim društvima demokratija nije moguća. U našim jeste, a u vašim nije. Pa neće oni nikad reći da nije moguća. Neće, to niko to neće zvanično reći, nego javno mnjenje u Srbiji nije toliko ideološki zaslepljeno koliko ima negativnog iskustva sa Evropskom unijom, pogotovo sa njenim članicama koje su istovremeno i članice NATO, odatle to nepoverenje. I sada, kada mi gledamo šta se dešava u Ukrajini, kada slušamo taj narativ, to je film koji smo mi ovde gledali. To je možda strano Portugalcima ili, ne znam, Šveđanima ili Slovacima, recimo. Ali nama nije. Mi smo taj film već gledali. Nas je teško prevariti. Mi ne možemo da progutamo tu propagandu, a ovaj rat se vodi naravno i na nivou komunikacije i propagande. I to stvara dodatne probleme u odnosu javnog mnjenja u Srbiji prema Evropskoj uniji. A možemo da progutamo domaću propagandu. Domaća propaganda kaže, čitavu dekadu to slušamo, od desničara i onima koji su otvoreno ili prikriveno protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji. Oni nas tamo ne žele. Oni nas mrze. To kao deca kad kažu u školi što si dobio jedinicu, on kaže mrzi me profesor. Dakle, oni nas mrze i oni nas tamo ne žele. I sada su naši sankcije. I hoće da nam uvedu sankcije jer su to već radili. Sad, kad biste rekli sad, na primer, da Portugal ili Španija nešto radi, pa kaže uvešće vam sankcije, bi rekli kakve sankcije, po Bogu, pa to tog posla nema ništa. Oni nemaju tu vrstu iskustva. Mi imamo tu vrstu iskustva. I kada u Srbiji kažete oni će nama uvesti sankcije, šta mislite koliko ljudi u to? Pa ja sam sigurna da više od polovine veruje da je to moguće. I da je to zato što oni nas mrze, a ne zato što mi radimo nešto što je u Evropskoj uniji neprihvatljivo. Ali to realno moguće? Šta? Da se uvedu sankcije? Ne. Ne, i to bi bilo kontraproduktivno. Kao što je sve ovo odugovlačenje sa Srbijom i stavljanje nje u nemoguću poziciju, da podržava nezavisnost, da podržava teritorijalni integritet Ukrajine, a da istovremeno prizna nezavisnost Kosova. Dakle, stavljanje Srbije u takvu jednu apsurdnu situaciju je kontraproduktivno.
Ja sam imala priliku da razgovaram sa najvišim zvaničnicama Evropske unije i sa Federico Mogherini, sa predsednikom bivšim Evropskog parlamenta, gospodinom Tajanijem, sa brojnim komesarima i za unutrašnje poslove. Dakle, nema tog razgovora, formalnog i neformalnog, u kom predstavnici civilnog društva nisu upozorili šta će se u Srbiji desiti. Ukoliko i Evropska unija bude odgurivala od sebe i od tog medveđeg zagrljaja Rusije. Mi smo na to upozoravali pre 10 i pre 15 godina Evropsku uniju. I niko to ozbiljno nije shvatao, tako da se ja slažem sa Natali Toči, koja kaže Evropska unija je sada prvi put ozbiljna. Isti ti zvaničnici su mojim kolegama iz civilnog društva, kad smo na to upozoravali, govorili da razumeju našu frustriranost, sporošću procesa integracija, ali da je lopta samo u našem dvorištu. Ako je do sad i bila samo u našem dvorištu, od sada je i u dvorištu Evropske unije. A da li je sluha za stavove civilnog sektora i nacionalnog komenta bilo kod vlasti u Beogradu? Ponekad jeste. Ako se to baš ne kosi sa nekim ključnim interesima ili namerama vlasti, bilo je nekih uspeha, da kažem, sa naše strane ili pomaka. Ništa mi tu radikalno nismo mogli da promenimo, jer se civilno društvo ne kandiduje na izborima, i da se ne zavaravamo, mi možemo da utičemo, ali da menjaju mogu samo oni koji se kandiduju na izborima. I zbog toga je naravno vlast sa nama ljubazno razgovarala uvek, ali su prihvatali deo toga, deo nisu. Recimo, vratili smo dva puta na doradu Ustav Srbije, to je uradio Nacionalni konvent. Vratili smo zakon o policiji dva puta, takođe, to je uradio Nacionalni konvent. Zakon o eksproprijaciji, zakon o referendumu, uticali smo uz druge faktore koji su na ulici pokušavali to da reše, da se taj zakon povuče iz procedure. I sad to ništa ne znači, jer može da se dogodi da se to isto ponovo vrati u proceduru, i sa onakvom većinom u parlamentu, naravno, bez problema i mnogo otpora usvoji. Tako da te bitke sitne ne znači da smo mi bili u poziciji da dobijemo rat, ali jesu pokazale da u nekoj direktnoj argumentovanoj komunikaciji mnogo toga može da se pojasni i bolje razume. Dva kratka pitanja, dva kratka odgovora. Probili smo termin. Da li iz ličnog, ali i stručnog gledano, verujete da će Srbija u dogledne budućnosti biti članica Evropske unije? Srbija će biti članica Evropske unije 2030. godine, ili se ona više ne može nazvati državom? Da li će vlast ovako kako je danas Aleksandar Vučićem uvesti Srbiju u Evropsku uniju? Pa ja sad ne znam da li će, gledajući mandate i vreme, to biti matematički moguće za ovih koliko je ostalo, ajde da kažemo, 5,5 godina, ali da će završiti pregovore sa Evropskom unijom ova vlast 2028. bi morali najkasnije da se završe pregovori i da se zatvore sva poglavlja, da bi ostalo 2 godine za procedure unutar Evropske unije, ako ćemo 2030. ući u članstvo. I to ćemo znati sada kada se bude pravio novi budžet Evropske unije naredne godine i posle izbora za Evropski parlament, ako nas ima kao država Zapadnog Balkana u budžetu, onda ćemo biti članice Evropske unije, ako nas nema, nikom ništa. Iz ovoga sledi da vi verujete da ova vlast zaista želi da nas uvede u Evropsku uniju? Ja ne znam šta oni žele. Ja mogu da gledam u zvanične papire, u dokumentaciju koja je dostupna svima, i mogu da gledam njihove postupke, šta oni realno čine, i da vidim koliko to odstupa i kolika je to diskrepanca između onog što je u strategijama ili inauguracionim govorima ili premijerskim govorima prilikom stupanja na dužnost. Da li je ovo što mi u praksi vidimo
isto što i tamo piše. To gleda i Evropska unija i evo ona će svoje mišljenje dati u oktobru ili početkom novembra, pa ćemo videti kolika je to diskrepanca između proklamovanog i stvarnog. A šta oni žele? Jedino što sam sigurna da žele, to je da ostanu na vlasti. Ukoliko je članstvo u Evropskoj uniji jedini put i reforme, jedini način da ostanu na vlasti, onda će oni to uraditi. Jedini modus operandi za njih je ostanak na vlasti. I jedini dovoljni razlog, Leibnizov, je ostanak na vlasti. I sigurna sam da sve ovo što Aleksandar Vučić radi, od gradnje puteva preko drugih ovih populističkih mera i tako dalje, to je politički vrlo praktično i to na kraju krajeva ima rezultat, matematički gledano, sviđalo se to nekom ili ne, on takvom politikom dobija podršku većine građana koji izlaze na izbore. Ali jedini način da se taj čovek stvarno upiše u istoriju je da uvede Srbiju u Evropsku uniju. Nikoga neće pamtiti ni po kakvim autoputevima, pa to se, molim vas, podrazumeva. Dakle, on mora da uradi nešto što niko pre njega nije uradio i nije iskreno ni pokušao, a to je da uvede Srbiju u Evropsku uniju. On ako to bude uradio, biće upisan u istoriju kao državnik koji je vodio Srbiju kroz burna vremena i na kraju je doveo u sigurnu luku. Sve drugo, mislim da nije vredno ni jedne jedine rečenice u istorijskim čitankama. Mnogi bi vam rekli sada da ga već sada vide kao nekog koji nije učinio dobro Srbiji, ali to bi nas odvelo u jedan mnogo široki dugačak razgovor. Ovo je bilo za sada. Vidjet ćemo sledeći put gde će Srbija biti bar do kraja godine na evropskom putu i da će otvoriti konačno neki klaster. Hvala vam, bila je Nataša Dragojlović, ekspertkinja za evropske integracije. Vi ste gledali Kvaku 23. Mi se vidimo ponovo u sledećoj nedelji.